Nije joj lako. Naredno pitanje bilo je pročitano od strane voditelja u večerašnjoj emisiji Pitanje gledalaca Anabeli Atijas, glasilo je: kada su se mirili, Luna je ponudila Marku da je oženi, da joj napravi bebu. On je otkrio da je planirao veridbu, da li se raduješ svadbi i da li vidiš sebe na toj svadbi. Ja im želim od srca da budu srećni, da se ne ponašaju kao do sad. Ne vidim sebe na njihovoj svadbi posle svega. Verovatno će mi to biti najtužniji dan, ali mislim da će ona da bude srećnija ako se isključim iz njenog života. Ljubav su dela, vidjet ćemo kako budemo. Ne vidim sebe na svadbi, moram da vidim kako moji najbliži prolaze, da vidim da li postoji šansa da ja budem tog dela njenog života, rekla Anabela. Meni je ovo pitanje smešno, o ovakvim stvarima sam Anabeli pričao. Mislim da je sve ovo Markova osveta, da će navući da se zaljubi nikad više i da je otkači kao K. Biće srušena, nema šanse da je on tek onako blago i fino prešao preko svega. Sad ju savjetuju da se pomiri sa Anabelom, bacaju na kolena, to je deo taktike, naveo je Marko Đedović. Ja želim da se svojevoljno prijavim za Lazu ako ima mesta za mene. Toliko je odvratno to što pričaš, povraćaj mi se toliko, nekom želiš loše. Evo sama se prijavljujem, ali vidimo se svi tamo kad tad, karma je K, rekla je Luna. Tebi karma još nini počela da vraća, rekao je Đedović.